Osnovna škola Dimitrije Tucović u Čajetini spremna je za početak nove školske godine. Na roditeljskim sastancima koji će se održati 31. avgusta, roditelji i deca biće upoznati sa načinom rada u septembru ove godine, a ukoliko epidemiološka situacija bude zahtevala, sa tim načinom rada će se nastaviti i dalje. Svaka škola je priča za sebe, ima potpunu autonomiju da se prema sopstvenim okolnostima, prema prostoru i kadru organizuje. Ono što ja u ovom prilikom želim da kažem i što mislim da je bitno i za naše učenike i za roditelje, da će biti specifičan rad naše škole, da će prva smena, mlađi razredi ići u prvoj smeni, da nećemo rotirati smene kako je po zakonu, znači ovo su specifični uslovi. U drugu smenu će ići stari razredi, neće se također menjati i ono što hoću da naglasim da različito rade naša izdvojena odeljenja od matične škole. Opet zbog uslova. Jablanica nepromenjeno, radit će kao što i do sada radila, s tim što će časovi biti skraćeni na 30 minuta. Zlatibor će raditi kombinovano, u zavisnosti od broja učenika u odeljenju, dok u matičnoj školi sva će odeljenja biti starijih razreda podeljena na grupe. Rad po grupama u višim razredima podrazumeva deljenje odeljenja sa većim brojem učenika na grupe A i B. U utorak 1. septembra u školu kreće grupa B koja će ići na časove i u četvrtak, dok će grupa A nastavu pohađati ponedeljkom, sredom i petkom. Sledeće sedmice će se odeljenja rotirati, tako da će, naglašava direktorka, biti izjednačena sa nastavom. Ono što učenici ne budu pratili u školi, imaće RTS, imaće Google učionicu i nastavnici će raditi online. Treba i to da roditelji znaju da nastavnik ima 40-časovno radno vreme u toku nedelje. Tako da, pored onih časova koje odrade učionici, deo će odrađivati sa decom, propratiti ono što su odradili preko Google učionice. Ova školska godina možda će biti najteža za prilagođavanje prvacima kojih je u Čajetinskoj školi u ovoj školskoj godini 79-oro, jer će druženje sa drugarima iz odeljenja biti svedeno na polovinu. Tu je bila dilema da li da se oni dele na grupu i tražit ćemo ili dvorište ili trpezariju da prosto svi budu u školi u jednom momentu da se deca upoznaju. Jer šta možda se desi, da su oni u istom odeljenju, a da se grupe mimoilaze i da u stvari deca nisu ni svesna da su im to drugari iz odeljenja. Na Zlatiboru su nešto malo manja odeljenja, odlična za rad, ovde su veća, ali sa takvim iskustvom učitelja nemamo čega da se bojimo. Snaći ćemo se i bit će dobro, ja sam optimista.